Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic. U današnjoj rubrici Protezanje družimo se sa Aleksandrom Nišanin, našom sve sada stalnom stručnom saradnicom. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan, dobro. Vidim da si pripremila nešto prilično kalorično. Da. O čemu se radi? Spremit ćemo jaje na oko sa slaninom. To je starinski recept, jel, koji su nama naše mame pripremale. I sad, pošto se masti vraćaju na velika vrata, i sa pravom se vraćaju na velika vrata, pripremit ćemo jedan fini, zasitni doručak koji vole i deca i odrasli, koji će vas fino držati sitim do ručka, a pritom ćete imati dovoljno energije i dovoljno kvalitetnih hrana. Dosta se priča o tom doručku, o važnosti doručka. Vidim da se sada polako i neki različite grupe nutricionista koji su pre 10 godina bili u potpuno suprotnim stranama, sada su se udružili oko doručka. Koliko je doručak zaista važan i do kad treba da se jede? Pa znate kako, doručak jeste najvažniji, ali ne možemo naterati nekoga da jede ako nije gladan. Tačno. Tako je. Tako da, ako nismo gladni ujutru pre nego što krenemo na posao. Decu zaista treba učiti da doručkuju pre nego što izađu iz kuće, ali to je stvar principa, treba da nauče da treba da se hrane pravilno i da vode račun o ishrani, i to je u stvari suština. A što se odrasle tiče, mogu poneti na posao ili kod kuće doručkovati u zavisnosti od afiniteta. Ajmo onda da se podsjetimo na to šta su naše babe pripremile. Ću ti pomogu? Može. Evo jedan listić slanine, možemo nekoliko listića slanine. Znači da ih seckam ili? Ne, samo ću samo ih ovdje. Da, divno izgleda i budu hrskavi, fini. Dobro. Ja mislim da su svi volili. Ko ne voli hrskavu slaninicu? Srećna sam što su se te masti vratile od velika vrata. Da smo svi srećni za to. Masti su izuzetno važne, zaista, za zdravlje. Mislim da je industrija odigrala svoje kada je u pitanju forsiranje ugljenih hidrata i izbacivanje masti iz ishrane. I to se pokazalo zaista kao pogubno, obzirom na ekspanziju, odnosno epidemiju dijabeta, na primer. Čak i u mlade populaciji. Tako da moramo vratiti masti ako mislimo da vratimo zdravlje. Naravno, moramo voditi računa i kako su masti kvalitete. Nisu sve masti iste, zaista. Ti sada stavljaš stavljamo putera, malo putera. Šta još možemo da stavimo, recimo? Možemo da stavimo prije kajmak ili da? Možemo da stavimo... A znate kako, zagrevanje tih mlečnih proteina mislim da nije najpametnija stvar. Ali u principu kajmak sadrži najviše masti. Možemo dodati malo radi ukusa ako je nekome bolja, jel? Neće nam ništa biti, mislim, moramo zdravorazumski, jel, razmišljati i ne možemo robovati hrani jer ni to nije zdravo. A treba umeti sve ono zašto znamo da je dobro, odnosno što je prirodno i što nam može pomoći da ostanemo zdravi, vitki i lepi. Slaninica je gotova. Jeste. Ovo jednostavno ćemo razbiti jaje. Samo ćemo ga posoliti. Slanina naravno nije trebalo soliti. Jaje je izuzetna namirnica, to je jedina kompletna namirnica. Dakle, u jajetu se nalazi apsolutno sve što je potrebno za rođenje jednog novog života, je li tako? Evo, jaje je gotovo. I ovaj ćemo doručak oplemeniti sa, kako si ti nazvala, baby salatom. Pa jesno. Imamo ovde mladi spanač, jel? Jesno. Zašto je dobro da jedemo sveži mladi spanač? Pa osim što je pun gvožđa i pun zaista fantastičnih nutrijenata koje nam nosi svo zeleno povrće. A ovo šta? To je miks raznih salata i deca to zaista vole. Možemo dodati limun, možemo jabukovo sirće, balzamiko, ja to ne bih pošto mijenja boju, ali svejedno, ko šta voli. Dobro. I maslinovo ulje. Zalijte maslinovim uljem. Maslinovo ulje je izuzetno važno, osim toga budete duže siti. Aha, znači maslinovo ulje utiče, to je još jedna tajna, da utiče na sit. Praktično ova salata je gotova, nema ovdje više šta može da se soli, da se eventualno promeša. Evo, ja ću ovdje da stavim, da pokažemo kako treba da izgleda jedan od dobrih početaka dana, ako možemo tako da kažemo. Slaninica, jaje i jedna lepa salata. Dovoljno da budete siti narednih 4-5 sati i da lepo započete dan. Bilo je ovo još jedno protezanje, dakle brzo, jeftino, zdravo i ukusno. Vidimo se sutra. Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic.